Zdravo svima i dobrodošli. Ovo je drugi obilazak bašte ove godine i uopšte u našim životima. Tako da ja odmah moram da napomenem da ova bašta nije idealna, nije slika kakvu želimo i kakvu ćemo na kraju da postignemo, nadamo se. Ali je ovo sve snimano sa ciljem da se vi malo upoznate sa biljkama i prosto da vidimo kako one napreduju kroz koji mesec, kako kroz koju sezonu. Jer znate ono kad kupite neku biljku u rasadniku, ona je onako mala, pa šta se dešava sa njom posle godinu dana, šta se dešava leti, šta zimi. Eto, to nam je cilj da vidimo i imajte u vidu da je svaka bašta, svaki vrt je priča za sebe, tako da ako nešto kod mene možda nije napredovalo, to ne mora da znači da neće kod vas napredovati, jer prosto možda imate neku drugačiju poziciju. I pre nego što krenemo, ja vas molim da se subscribe-ujete, time nam činite veliku uslugu i očekujte još puno videoklipova o biljkama, o bašti i uopšte sve što se dešava. Takođe, ima nas i na društvenim mrežama, možete da nas zapratite i tamo. Tamo ćemo nekako da vas obavestimo i updateujemo o nekim novinama i onome što se dešava ovde kod nas. Ajmo sada u mini obilazak. Ja mislim da će biti malo kraći nego prošli put. Evo ovako, što se tiče ovog dela koji je inače u hladu, ja nemam šta mnogo da vas obavestim u odnosu na prošli put. Ovde imam gavez, biljku koju sam sekla i čiji ste videli videoklip o gavezu. Evo, on je malo do duše, ovde ga nešto jede, to sam već i rekla tamo. Ali eto, on kreće ponovo da raste, tako da možete uvek da računate na gavez kad ga jednom posadite. U suštini ne bi trebalo da se mnogo, da imate nekih problema sa njim. Ovo mi se uopšte ne sviđa kako reaguje ovaj buttercup. Ovo je zapravo zimski lešnik. I evo, ja već dosta razmišljam o tome da ga prebacim na neko sunčano mesto, jer ja mislim da njemu tu uopšte ne odgovara. Nadam se da nije prekasno za to. Najverovatnije ću njega da prebacim, ali onda moram da razmišljam šta drugo da stavim ovde. Imam i ovaj orah, tako da ne znam, možda nekim biljkama prosto ne prija prisustvo oraha. To treba imati u vidu. I to sumnjam da se dešava i sa ovim astilbe biljkama. Evo kako treba da izgleda, imam sliku. Ali kao što vidite, ona krenula je, ali je baš loša. Bila je kiša, jaka kiša ovih dana. I malo su prljavi listovi od blata. Inače, ovaj deo bašte, mi nismo toliko se brinuli o njemu, nismo, na primjer, posuli ni malč, ni tišta. To bi možda trebali da uradimo sledeće godine i mislim da će onda mnoge biljke ovde biti srećnije. U svakom slučaju, astilbe je biljka za hlad i ona je trebalo bi mnogo bolje da se tu snalazi. Ovde je krenula ova druga, kao da je bilo previše vruće i nešto se opet desilo tu. Ne znam da li će da se iskobelja. Ovde, pored nje je hortenzija hrastolisna koja je već cveti i prolazi. E sad, neko mi je postavio pitanje kako bi orezivao, na primjer sad, kako bi uklanjala cvetove. Ja inače držim te cvetove sve dok meni su oni ukras čak i kada kreću da venu. Nekako i dalje imaju tu neku lepu strukturu i meni lepo izgledaju. Ako bih sad učinila samo uklanjanje ovih cvetova, ja bih, na primjer, isekla ga ovde. Evo ovde, tačno na tom preseku gde imate prosto zdravi par listova i kao što vidite ona ovde kreće da izbija već na dve strane i da se grana, da se račva. Ja bih tako to rezala. Ovde, na primjer, trebalo bi da izvršim isto taj rez, jer vidite ovde sam ja isekla verovatno kad sam uzimala one reznice i sad ovaj deo je prosto višak, on će samo da istruli i njega je bolje ukloniti do ovde. Tako da ću ja to sigurno da uradim, čak šta više ja nosim makaz uvek sa sobom. I to je bolje. Da se ne bi ovaj deo koji truli sad širio dalje u biljku. Eto, to vam je neki moj savjet.
A inače orezivanje i to vršit ćemo kad bude trebalo da se to dešava. To je neke hortenzije se orezuju u jesen, a neke u proleće. Ali o tome u nekom posebnom videoklipu. Ova kletra, ona cveta. Eto, to je jedino što je dobro ovde. Kreće da cveta. To je biljka, znači, koja može da ide i u hlad i na sunce. Dobro, druga strana nije nešto specijalno zanimljiva. Opet ovo mogu da pokažem lepo i dalje. Ovo je bišopova trava koja i dalje lepo izgleda. Listovi su lepi, cvet može da se ukloni. Ajmo sada u deo vrta koji je pod suncem i koji cveta. Evo, na primer, ova Daucus carota dara, odnosno divlja šargarepa. Kao što vidite, ja mislim da je bila ovakva kad smo snimali, sad je već ovolika. Znači, kad je sadite, imajte u vidu kolika je to biljka i kako se širi. Ona se inače sama rasejala i ja sam je pustila u ovom delu. Ova skabioza se zove Black Knight. A ova plava, sad nisam sigurna tačno kakav je naziv, da li je samo plava ali vidjet ćemo svakako. Vidite koliko one privlače sve oprašivače, sve osice, pčelice, bubice. Prosto je baš prelepa biljka. Nju naravno možete da sečete, što je više sečete, ona će više da cveta, tako da slobodno možete da je prosto maksimalno iskorišćavate. A ovo je uveli, na primer, cvet, ovako izgleda i njega treba ukloniti prosto da ne bi krenula biljka u seme, da bi i dalje proizvodila cvetove. Ona ima i ovako dugačke ove drške, tako da je stvarno lepa biljka za vaze i za aranžmane. Sad, meni se naravno više sviđa kad krene u ovu boju. Sad, ne znam to zašto, neka ide više, neka manje. Ovo je baš kao čokoladna Carota dara. Divlja šargarepa. Evo ovdje što se tiče ovog sađenja cinija, kosmosa, pogledajte koliko je to sad već. Ovo je kosmos, koliko je on napredovao. I cinije su isto, mada bih ja, suzdržavam se da ne isečem, da krenu da se granaju. Suzdržavam se jer hoću kao da imamo sad neki cvetić uskoro. Evo, ovaj cvet već treba da se skloni. Ovo je onaj Kiro. Jeste, Kiro kosmos. I da, imali smo tu kišu, oluju i to je malo sve popadalo, pa sam ja malo vezivala. Što se tiče ruža, one su malo sada, da kažem, uzele pauzu. Imale su već jedno, čak i 2 kruga cvetanja. Evo, ova Mansted ruža, ona sad kreće. Doduše, posle tog prvog cvetanja, sad su, čini mi se, malo sitniji cvetovi, makar još uvek nisam videla kad se otvore da li će biti isti. I ovo je nekako sad niže, ali trebalo bi da poraste. Da, novina su ove Echinacee. One su nove biljke u vrtu. Mislim da se ta zove Love and Romance. One treba, znači, da budu prepune cvetova i ostaju tako malo niže. Kreće i zevalica. Ovo je, na primjer, ovo je verbaskum koji drugi put cveta. Ja sam pre toga isekla ono prethodno cveće koje je bilo baš visoko, sad je ovo malo niže. I eto, imajte u vidu da verbaskum, na primjer, ima ovo pljosnato lišće koje tako ostaje, možda baš i nije za prve redove biljka. Ova salvija se zove Indigo Girl. Ona jeste cvetala jednom, ali sad je krenula samo ovako u lišće. I da vam pravo kažem, isto je, mislim, trebalo bi ponovo da cveta, evo kreće ovde. Krenut će ona da cveta, međutim, ne znam, iskreno razmišljam se da li ću da je ostavim tu, baš nekako mi to njeno lišće, pokazat ću vam i gore kako izgleda. Mnogo je lepša ova Nemoroza salvija, koju sam kupila 3 komada i stavila na ovu stranu. Evo, ona cveta drugi put i sad zapravo mnogo više ima cvetova i mnogo je krenula više da se grana i prosto je mnogo lepši prizor u bašti nego ova salvija Indigo Girl, koja je tako samo lisnata. Ali dobro, vidjet ćemo sledeći mesec, ajde da ne donosim
preuranjene zaključke. Ja isto imam još jedno razočarenje. Ukrasni slez. To je po mom mišljenju biljka koja je ok u maju, ali pogledajte na šta liči u junu, naročito posle veće vrućine. Prva stvar što izgleda da ima neki problem, verovatno gljivični, to je nešto kao neko rđenje listova, ne znam, nisam sigurna, nisam sad ja to konačno preispitala sve, naravno treba je i podići, evo je. Ali zašto je nisam podigla? Zato što nameravam da je iščupam. Mislim, ovo stvarno je daleko od slike koju je pokazivala ona kesica. Ali imala je lepe cvetove. Eto da kažem, za maj je ok, možda prvu polovinu juna. Čim krenu veće vrućine, treba planirati nešto šta će da ide posle nje. Eto, to je makar moje iskustvo. Sad ja razmišljaću još da li ću ikad više da taj ukrasni slez sejem. Imam ga i ovdje, s ove strane isto. Evo ovdje. Ovdje sam ga vezala, misleći da će biti lepši, ali nije. Ova bašta, ali inače mislim i naše podnevlje, naša klima, toliko je vlažna i topla da smo prosto pogodna sredina za stvaranje pepelnice i onda te neke biljke koje su tome sklone, one će to da emituju tokom sezone, tako da eto, šta nam drugo preostaje nego malo da se borimo. Mislim da, dobro, ovo nije uhvaćena pepelnica, još uvek nemam pepelnicu u bašti, ali da, vidite, ovo su i mravi, su na njoj razne, bila je, mislim, ona crne one bubice, ne znam kako se to zove. Moram da pohvalim ovu biljku koja isto sad ne izgleda lepo, ali evo sad ću da dođem do nje. Badleja. Imam je i ovde, ovo je badleja. Ali pre toga, ajde prvo ova. Ova je, do duše, sad je baš, evo, dokaz da ne biramo kad snimamo, pošto je baš sad ima ove uvele cvetove, međutim ona kreće ponovo da otvara nove i zaista baš privlači leptirove kao luda, baš mi se dopada mi se ta biljka. Takođe malo jeste pokazala stres i isto ima neke, da kažem, simptome kao i u ovaj beli slez, ali ipak to tako lepo cveta i privlači leptirove da je želim u bašti. O ovome pričam, ovaj Indigo Girl, ovo je salvija, evo koliki listove, mislim, nekako nisu i lepi listovi. Zato sam malo razočarana sa tom. Druga badleja koja isto, evo koliko ima sada, baš jedva čekam sledeći put. Mislim da će biti tada baš lepa. Sad je tek krenula da cveta. Ja mislim da se zove Black Knight. I ona dostiže visinu preko metar. I treba da bude još bujnija i raskošnija. Makar sam takve viđala kao odrasle biljke. Sad, Kolaret Dalija. Ja sam na ivici da je iščupam. Pogledajte ove cvetove, znači baš ona boja koju ja baš nešto ne volim u dvorištu, neka crveno-roze i to ne bih imala ništa protiv da je to jedna, nego je ovde i druga, s ove strane je druga. Da kažem, ajde ova ide malo na pink, na roze, ali ovo ovde, ovu drečavost, ja još nisam videla. I sve da mi budu u tom istom tonalitetu, baš sam razočarana. To su dalije koje ja definitivno neću zadržati sledeće godine. Tražit ćemo i nove, dok ne naiđemo na prave. A Fizostegija kreće polako da cveta. To je ova jako naporna i invazivna biljka koja napada ceo ovaj prostor, ali kreće sada da cveta, tako da sad treba uživati u njoj. Ali ima baš lepe zdrave listove. Nešto što smo ovde preskočili, tamo je, dakle, onaj ljubičasti, to je Delphinium, ali htela sam da pokažem ovu Rudbekiju koja, pogledajte koliko ima pupoljaka. I to je zaista, ako sve bude lepo to procvetalo, bit će baš prelepo. Ovo je Jubilee Celebration, a mislim da je baš i prošli put samo jedna procvetala. Ovde umeđu vremenu se pojavi tu i tamo neka. Evo ovde će biti pupoljci su tu. Ali dok dođe ovaj dan za snimanje već i nemamo. I ovde imamo ovu
Brother Cutfell. Dakle, raste u grupacijama. Ova je naravno za sečenje, sad ću da je odstranim. Ali prelepo miriše, sad ona je dakle mlada ruže i trenutno, kaže mi, padala je kiša pa su malo i prljavi ove latice i to, ali je jako lepo, stvarno, to nemam nikakve primedbe. Ovo gaura, ona i dalje prelepo cveta i pravi taj pokret i vibraciju u dvorištu. A tu je i ova žuta, to je hajdučka trava. Pogledajte sad ovu kombinaciju gaura, hajdučka trava i liatris. Ovo je roza, ali evo ljubičasti kod mene, lila. Kako je lepa ova kombinacija, zar ne? Baš lepo. Cerint Major, ja ne znam kako se zove kod nas ta biljka, ona je sama krenula da raste i ona je bila jako lepa. Mi ćemo pokazati ovdje sliku kako ta biljka izgleda, jer ima onako zvonaste, lepe cvetove, ljubičaste. Dakle, ona se sama ovdje stvorila, jer prošle godine sam je sejala. Sad kad krenu ove vrućine, ona ne može to baš da izdrži i kreće da, iako sam je ja sekla i nadala se da će možda da se ona obnovi, ja mislim da je njoj kraj životnog ciklusa i sad možemo da skupimo njeno seme. Evo, vidite gde je njeno seme. Naravno, treba tu pogledati i okolo, jer možda je ispalo, ali evo, ovo je njeno seme koje možemo da, ovo je već odlično seme. Crno je, ovako je krupno i dakle, sledeće, na primer, februar, mart je vrijeme kad nju možemo da sejemo i čim, da kažem, se formira mala biljka, mlada, ona već može da ide napolje, jer naravno posle mrazeva, međutim ona zaista je bolja kad je hladnije vrijeme, dakle neki april i maj su njeni meseci, do polovine juna kad krenu vrućine, tad već izgleda ovako. A takođe imam i još jednu biljku, to je mirisni grašak, koji je isto, čim krenu vrućine, više nije to to. To je već kraj mirisnog graška. Ja sam čak posumnjala da on ima neki virus koji ga je napao i on liči da ima, ali takođe sam pročitala da ukoliko ste imali neku baš katastrofalnu vrućinu kako smo mi imali ovde, da će on pokazati te znakove, jer u tom trenutku, mislim, iako smo ga zalivali, njega ne možemo da spasimo od te vrućinčine i tog sunca, ubojitog sunca. Zato Dalije će biti tu, ništa, on će uskoro verovatno, ja sam ga ostavila malo još da beremo cvetiće, tako za neke, mislim nisu to neki cvetovi, ali Dalija će da krene verovatno da cveta, pa će to biti malo lepša slika, a umesto mirisnog graška ja sam već posejala, čekaju sjenci krastavca, pa se nadam da ćemo tu malo da, eto, imamo neki krastavac, do duše morat ćemo nešto da pričvrstimo ovu mrežu, možda još jednu ovu, jer krastavac je mnogo teži. A pogledajte paradajz, šta je radio za to vreme. Dakle, evo, čak su krenuli neki plodovi tu da crvene, ali svakako imamo dosta plodova i cvetova. I s obzirom na moj ograničen prostor, ja sam počela da zakidam ove vrhove, da bi on prestao sa tim rastom u vis. Jer treba imati u vidu da jedna biljka i ne može više od 5-6 ovih etaža da podnese, prosto imat ćemo onda možda više plodova, ali će oni biti manje kvalitetni. Te stoga treba zakidati vrhove i malo pustiti biljku da prehrani ovo što je sad proizvela i da ti plodovi budu što ukusniji, što lepši. Mi smo ga naravno vezivali na razne načine, ovo što sam stavljala unutra, to uopšte ne drži, baš je slabo. Tako da ga uglavnom drže ovi bambus štapovi zabodeni oko saksija. Takođe i krompir mi lepo napreduje. Vidjet ćemo da li će na kraju biti nekih... Meni će biti drago da imamo i 10 krompira. Moguće, ovo je paradajz, to je izmešano, da.
Znači, evo, on bi mogao da se veže tamo negde. Evo ga ovde prihrana gaveza čeka, a i gavez ovaj koji sam sekla. Tu je još, boga mi, bit će tu još za sečenje. Tamo veliki list sad, mnogo veći nego što je bio. Imamo i aktivne puževe. Naročito u ovom delu, evo pogledajte kako izgleda Dalija koji je pojeo puž. Ali vidjet ćemo, valjda će da se oporavi. To jeste, napadaju stalno. Imamo ih mnogo. Ovo je još jedna kolareca i pitam se da li će biti crvena. Drečavo crvena roza. Da, pogledajte ovo sad šta je. Sada je baš prelepa ova živa ograda od hibiskusa. Krenula je da cveta. Međutim, znači, nisu nam ti cvetovi svuda ravnomerno raspoređeni jer imamo deo koji je u hladu, međutim imamo i tu pupoljke. I evo kako je sve aktivno, ima puno bubica, oprašivača i baš je lepa, sad treba uživati u njoj. To je neki miks, ova svetla je mnogo lepa, taj cvet. Ja sada kažem da smo mi bili na odmoru i u tom trenutku malo nismo baš imali, nismo poveli računa o travi, ali evo sad, ja sam možda retka osoba i pozdrav svima koji isto pokušavaju što i ja, pokušavam da u junu, tačnije krajem juna, formiram travnjak. To se sad ne radi, to je jasno svima, naročito meni, ali evo kreće nešto da se dešava. Mislim, ja uporna sam jer prosto želim da promenim taj izgled tu, pa sad koliko god uspem ove godine, evo ovo je ovaj prvi deo, pa i on ima ove rupe, to ćemo morati sve iznova, imamo naravno još i korova, sve to stoji, ali znači ja želim da radim njemu i na jesen ćemo vidjeti najlepše da ga još doteramo koliko možemo, znači mi smo prosto prvi put se bakćemo sa travnjakom i nije lako, naročito kad imate nizbrdo ovako teren gde ne možete sad neku mehanizaciju da donesete da to sve odradi neko, nego ovako moramo malo ručno da riljamo, kopamo, ravnamo, gazimo umesto valjka i tako, nalazimo se, šta bih rekla. Ja prošli put nisam spomenula da ja ovdje imam visteriju koju sam posadila prošle godine. Ovo je japanska visterija, sad ću baš da kažem kako se zove, Ludwig Lavin. I naravno, visterija nije biljka koja će odmah da krene da vam cveta i tako, ona se prvo sada grana. Ja stvarno ne znam, ova japanska se dosta brzo širi, dosta brzo raste, ali ove godine akebija, to je ova čokoladna loza, ona je ove godine prvi put cvetala, ti cvetići sad nisu tu, mogu da ubacim neku sliku koju sam sačuvala od proleća, ali šta je interesantno, da ti cvetići i dalje ne mirišu. Znači, iako je prošlo, ja nju imam 2 godine je u zemlji, baš u dvorištu, ovo je 3. I sad je prvi put dala cvetove i onda sam isto pročitala da prve godine ne mirišu cvetovi, mislim da tek sledeće ili one naredne godine mirišu. A ona ima tako prelepi miris i jedva čekam da je ovde. I mnogo se širi, ima dosta. Stalno se novi ovi pojavljuju. Ovako, odjednom se pojavi nešto što visi, pa onda to treba opet tamo da upletemo. Tada! Moram da kažem da je ovo ovdje isto razočaranje veliko. Jer ovo treba da se zove Red Jewel, to sam ja posijala i to trebalo da bude ljubičasto, tamno, a ona ima samo neku malu varijaciju, vidi se da je to, da ima tu neku roze šaru, ljubičastu, purpurnu, ali pogledajte, ovo sad više liči na neku travu običnu. Da, kamerman crče od smeha. Tako da to i naravno ova kopriva isto, ja sam mislila da će ona da ide nešto u lajm, ali tako je obična i bezvezna da ozbiljno razmišljam i nju da iščupam. Ja za mnoge stvari sad razmišljam da iščupam. A evo ga Red Jewel isto, znači ovdje je užas, a evo ga ovdje što je sam niko kakav je trebao da bude. Znači on je došlo do neke varijacije, verovatno, zbog raznih oprašivača.
Tako da, šta da vam kažem, treba ipak kupovati neko originalno seme. A to je Samonikla viola isto, ona je sama tu došla, verovatno iz neke saksije. Pa sam je pustila. Eto, za sad ovi aranžmani, mislim, nisu loši. Sad posle ove kiše bili su malo slepljeni i sad tu treba čupkati. Ovo je sad isto zaista prelepo. Ovo je klematis. Odoživljava svoje vrhunac života. Zaista se lepo pokazao tu. Baš je super. Znači, to je klematis Morning Sky. Opet sad zbog trave nećemo tamo da se šetamo, ali evo možemo odavde možda da snimimo hortenziju, naravno. To je Limelight hortenzija, prelepa je sada i ona zaista ima cvetove koje možete da ostavite do samog kraja sezone, čak i kad požute, opet postanu nekako vintage na njoj i dalje su tako lepi i čipkasti. I zaista je divna je ta hortenzija. Sad je vrijeme za hortenzije, znači one će sada da krenu da cvetaju. Da, možemo da snimimo i koliko je napredovao ukrasni krompir za ovo kratko vrijeme. Setite se da je bio bukvalno 2-3 cm kad sam ga stavila i eto, on već tu napreduje odlično. Možda ću uzeti neki pelcer pa staviti još gde nisu tamo kaskade, jer ove godine nisam planirala da stavljam, a sad mi nedostaje. Ovde, na primjer, kreću ove što smo sejali, sad tada je štatica, da, štatica kreće polako, znači još uvek nije I evo, mogu isto da vam pokažem skabiozu, znači tamo je bila onako lepo, ovde je malo pala. Ja to jesam vezivala, ali ona je meni tako izgledala vezano još gore da sam je pustila da pada. I razmišljam tu, možda je pametnije da tu nešto još visoko posadim, da se ona naslanja na nešto, neku drugu biljku. Ovo je inače gomfrena, ovo ovde. Ona isto ima miksa ovde roze. Vidjet ćemo sad kako će ona da... Isto i semena. Kao što vidite, danas sam bila malo u dilemi da li da dođem da sređujem dodatno baštu, da je malo glancam, da je malo čupkam, ali pravo da vam kažem, pomislila sam zašto ne bih snimila realnu sliku kako izgleda uglavnom, jer prosto to je priroda. Znači ja se toliko i ne borim protiv te trave koje raste između, ja samo pokušavam da dodam što više biljaka i na taj način da suzbijem neželjene biljke. To je moja taktika. Ali eto, to sam htjela da vam kažem da naravno nije idealna i ja sad za sljedeću godinu, ja imam pregršt ovde ideja šta sam sve izgrešila, mislim zato što sve mi je zbrkano. Ima dosta stvari koje sad planiram sljedeći put da mnogo bolje grupišem i nadam se da ću u tome uspeti jer, kako da vam kažem, ja malo imam problem s tim da se opredelim oko cvijeća jer bih voljela sve da imam. Znači imam problem i kada krenem da kupujem seme, ja krenem da kupujem previše semena. Kad krenem da biram koju ću biljku iz rasadnika, ja previše izaberem različitih biljaka jer mi se sve sviđaju. Da, nismo pokazali ovu echinaceu. Kahuna, bikahuna, dobro, isto je malo spržilo sunce. Tu sam htjela da vam kažem isto, ali kad posadite tek nove biljke, ne oslanjajte se previše na kap-o-kap sistem. Jer ova biljka i, gde mi je još jedna, ovde su dve, znači ja sam posadila 3. Ali naravno usred velikih vrućina ništa kap nije dovoljno radio, one su morale još dodatno ručno, iako su one dosta biljke koje su otporne na sunce i vole sunce, ipak je došlo do toga da su se dosta ovako još gore izgledalo od ova super izgleda, pa sam ih ja isekla i one sad kreću ponovo da rastu. Eto, to sam htjela da vam kažem, znači da se ne oslanjate na kap-o-kap, makar jedno nedelju dana, 10 dana možda da ručno zalivate. Eto, to su neki moji planovi za sljedeću godinu, možda malo
manje različitih i raznovrsnih biljaka, više malo da se grupiše da bi nekako nastao neki lepi prizor, neka lepa slika. A za sada, pošto je nova bašta, i dalje isprobavamo i dalje malo posmatramo koja biljka može, kako izgleda. Eto, kao i na primjer ova salvija, znači ona je prelepo izgledala na slici, ali ne znam, ajde da kažem, sačekat ću još da vidimo sledeći put. A ovo je boskobel. Od 3, 2 su mi uspele, krenule. Evo, ova sad prvi put ima cvetove. Prelepa ruža, prelepa. Boskobel, nadam se da će da je tu prije i da će da poraste sledeće godine da bude velika. I novo posađena ova naša žardinjera. Evo, čisto da vam pokažemo kako napreduje. Dakle, počele su polako ove muškatle da cvetaju. Za sada su sve iste boje, to je dobro. Od kiše imamo malo prljavo lišće, ali dobro, to će sve da se ispere. Lime hortenzija je zaista prelepa. Jedva čekam da bude malo još upečatljivije, da malo više poraste. I lepa nam je ona stara seoska hortenzija, to nisam ja ni posadila, nisam zaslužna za nju, ali evo kako lepo cveta sad u ovom periodu. I eto, to bi bilo za danas sve, a mi ćemo ponovo za mesec dana otprilike da snimimo kakve se promene dešavaju i šta se uopšte događa u bašti. Tako da za ovu šetnju ja vas sada puno pozdravim. Hvala vam ako ste nas ispratili do ovog trenutka i još jednom da vam kažem i da vas zamolim da se subscribe-ujete jer nam time činite veliku uslugu. Puno vas pozdravljam i vidimo se ponovo u nekom novom videoklipu. Ćao!